Eto ljudi, dobrodošli na naš novi video. 18.8. Pola 8. Da, čak. Zapravo ne, 7, ne? 7 sati. Da. Idemo u Petrovo na vađenje krvi. Tako je. Taj pregled, taj to vađenje krvi se malo napraviti jer to drugačije ne možemo. Da. I to je to. Da. Šta da ja sad drugo velim? Da. Rješen je problem sa mobitelom. Onaj video koji ste vidjeli da je bila priča i možda malo, ajmo reći, strah oko mobitela. Kako ću, šta će biti, ako imam prvu marku, neću, hoću neći bolje od onoga, neću. To je rješeno. Proizvođač tog telefona je preuzeo odštetu na sebe. Nadoplatit će isti takav telefon sa 80 eur. Ide pokretni ovdje. Da. Ovaj. Sa 80 eura, tako da će biti opet Honor 90. Prvo zato što je on među telefonima sad najjači, on je u klasi samog Samsunga. Zapravo pričamo o Samsungu S24. Tako da, ali mogu vam reći sad zadnje slike koje sam gledao, jako lijepo obrađuje i stvarno mi je drago, ono, ajmo reći, pa na putu je do fotoaparata, makar sumnjam da će dostići tako nešto, ali dobro. A druga stvar, tiče se našeg kanala Eko obitelji i više puta sam to naglašavao i meni je žalosno što ja moram reći. Zapravo ljudi koji ne znaju šta pišu, a jednostavno svaki komentar povlači drugog, trećeg, petog, šestog, desetog i neke stvari, a bazirat ću se na onaj zadnji video, to je Marina nas izvela u shopping. Nalijepit ću vam baš točno i naziv videa i svega. I to je jedna od stvari koja je... Jedna od stvari koja se meni nije nimalo svidjela kako se vi ponašate. Prva i prva stvar, sad će biti malo onako realan. Znači, na YouTube je stvar, ja znam da mi moramo se nositi sa kritikama i sa svime i to smo naučili i to je meni drago da vi stavite neku kritiku da je možda nešto loše, mi u svakom pogledu probavamo to ispraviti ili popraviti ili kako god vi to nazvali i meni je to ok. Ali ima jedno 2 do 3 komentara da smo mi kumi branili ili malom branili da kuma kupi igračku i da sam ja nabio za difuzor i ne znam šta. A sad ću vam biti iskren zašto je došlo do te prepravke i toga svega. Prvo, mali je 1,5 godina. Mali još, ajmo realno biti, neke stvari ne zna. I on sve to gura u usta i nabija s time i... Tako da taj autić koji je Marina htjela kupiti, to je autić na akumulator. Znači, njegova cijena je negdje oko 300 eura, na popustu je 245 eura.
Znači, možda si još nekakva stvarčica mala morala uzeti da bi se, da bi nekakav fokus te još nešto dobila. Da, ma mislim sad tek su nebitno dobro, da. Nešto. E, to je prva stvar. Druga stvar, mi kumu nismo pregrešili, nego je kuma više puta kad smo telefonirali, znači sama je izrazila želju da mi idemo u shopping kupiti poklone za maloga. Znači poklone za maloga. Znači ništa mi nismo nikoga pregrešili. Druga stvar, mi smo kumi koliko smo god mogli pomogli toliko da proba, kad je već kod nas, da proba malo, ajmo reći, uštedi, da sad cijelu svoju plaću koju ima na svojoj kreditnoj kartici ne potroši. A danas sutra kad se kupi novi stan ili zamijenimo ovu starinu za nešto modernije, jer nam dolazi i drugo dijete, onda ćemo mi sami kupiti taj autić, makar to više nije hit. Sad je hit električni romobil i te električne stvari, ja već, pa ajmo reći, nazad 2, 3, 4 godine ne vidim da koje dijete vozi takav autić, i to je ono, to su činjenice. Tako da viđam više da klinci, recimo, se voze u kolicima, da ih tata ili mama nose, ali tako je kako je. I kažem, na tom videu, kad je taj video izašao, stvarno nije bilo lijepo od vas da se vi na našem kanalu izražavate nekakvim riječima koje su, pa ajmo po mojem mišljenju reći, nepotrebne, i da smo mi kumu opendješili, da smo mi ovo, da smo mi ono, jer jednostavno ne znam na koji način vama, znači sam naslov svakog videa govori gdje smo bili, šta smo radili i kako su se, znači opis videa, ljudi gledajte. Ja vam redovno pišem od svaki video opis videa, to je u tom videu građeno. Znači, čak možete za vrijeme premijere, kad video stoji, možete kliknuti na njega i pogledati što bi se moglo u tom videu dešavati. Ja ne znam kako pokazati vama i svim drugima da smo mi pozitiva i da mi hoćemo samo pozitivne stvari imati pored sebe, ne negativne. Jer život je negativan. Ako vi živite život pun negativnosti, vi ćete se tako i buditi. Nema smisla biti negativan. Ima puno lijepih stvari za život što bi mogli uživati. Eto, mene veseli prvo dijete i uživam u njemu i u njegovom djetinstvu. Evo, uživam sad, postat ćemo roditelji po drugi put, znači doći sad dečko, cura, nebitno šta će doći, i uživam. Tu je i svadba uskoro, tu su nekakve formalnosti što se tiče osobnih dokumenata. I stvarno treba uživati u životu, ali ako vi živite u životu puno negative i gledate svaki naš video i mene hvatate za svaku Božju riječ što ja kažem, ja ću biti primoran napraviti od sebe mumiju. Znači, snimat ću video, ali neću pričat ništa, nego ću vam pustiti dolje instrumentar. Ne da se ja ljutim, nego jednostavno, kako se nam kaže, pametni uvijek popušta. Pametni uvijek popušta. I uopće se više ne obaziram ko šta govori, ko šta priča,
Ja samo znam da ta osoba, da li rekla usmeno, da li rekla pismeno, samo govori o sebi koliko može biti tolerantna. Znači, govori kakva je ona u životu, kako se ponaša u obitelji. Znači, u svojoj obitelji, ne mogu. Ja znam kako se treba ponašati u obitelji. A prva stvar, mi ljudi više kulture nemamo, niti to cijenimo. Tako da, mene su učili da moram biti pristojan dečko, dobar, nepohlepan, da tužim imovinom, da tužim stvarima. Znači, ono što ja steknem sa svojih 10 prstiju, zapravo sa 40 i na nogama i na rukama, da sam to stekao. A druga stvar, ne znam šta bi rekao. Ljudi, mi vam pružimo najbolje videe da vidite što mladi influenceri u Hrvatskoj rade. Znači, 20 prstiju, 10 na rukama, 20 na nogama. Već 40, pa bio bi čudo više da imaš. 40. Dobro, ja se ispričavam. Mislim, to mi je ona uzrečica, ali kažem. Tako da, u tim dijelovima ja sam napravio plus. Tako da, a druga stvar, sad ću se malo i obrnuti na neke stvari koje nam se u obitelji dešavaju. I nedavno, što nam je mlada gospodična ispod nas bila pozvala policiju u vezi bazena, to ćemo isto dati na centar i centar će se sad već morat polagano potrudit. Vidiš, tamo, ovu tamo navigaciju. I centar će se morat malo potrudit da u svom stanu može radit ko šta hoće. Znači, mene ne zanima šta ona trenutno u svom stanu radi. Dok meni i moju obitelj ne bila, ne zanima me. Da ju vidim, evo, iskreno nasred ulice, da je loše, da pada u nesvijest, pomogao je nebi, koliko je nama štete kroz ovih 2 godine napravila. Tako da, eto, nek se sad razmisli. Četvrta stvar koju ću vam nešto reći, meni je žao što iz prvog brata, prvo dijete ne želi komunicirati sa svojom obitelji i to nije u redu, jer na mlađima svijet ostaje. Mogu se ovo štotati. Na svijetnim mladima svijet ostaje, znači svi smo mi dužni voditi brigu o svojim roditeljima, jer ti roditelji su nas i napravili. Znači, ti roditelji su, ajmo tako reći, majka je rodila i brinula se o nama. I brinula se o nama, isto kao i tata. I da u nekim stvarima nemate kontakt sa svojim biološkim roditeljem, to nije u redu. Tako da, eto, meni je žalostno, ali istinito. Tako da, eto, ne znam, danas sam si, zapravo sinoć sam o tome razmišljao, kako ću temu do bolnice Petrova, da ženske bolesti vam prezentirat, ali eto, to je ono što je meni bilo na umu. Tako da, tako je kako je, Bože moj, nećemo se sad ponašati tako kako treba, nego se idemo ponašati ko ljudi. A ja ću vam stalno pokazivati, znači,
ja ću vam stalno pokazivati da smo mi u toku što se zbiva na našem kanalu. I oni ljudi koji su pričali da smo mi branili kumi, da malo me se kupi ovo, da se malo me kupi ono, da se ovo, da se ono, sad ću biti iskren, neki ljudi koji to pišu možda žive u stanu od 100 ili 200 kvadrata, možda imaju veliko dvorište, možda imaju park pored sebe. A vidite, mi nismo u takvoj mogućnosti. Znači, mi imamo na jednom kartu 44 kvadrata. Potkrovni stan je isto toliko povezan sa malim minijaturnim stepenicama. Znači, noga se kreće u desno. Onda znate o čemu ja pričam. Mi nemamo tam taj autić gdje je pospremit, jer nam je dvorište puno stepenica. Mi ako hoćemo ići u dvorište, mi imamo neki od 8 do 10 stepenica. Dvorište nije prilagođeno. Zemlja je napravljena po etažama. Tako da, eto, dobili ste odgovore na to svega što, kako stvari jesu. A danas, sutra, kad budemo imali malo veći stan i sve, a bit će nam potreban, jer nam dolazi i drugo dijete, tako da i oni će morati, i sin i to dijete, cura ili dečko što dođe, morat će imati svoju sobu. Mislim, malo je glupo da kaže sin u školi, znaš, ja ti uspavam u sobi sa mamom i tatom. Ono, malo je riskantno. Malo je riskantno. Kod mene je druga priča, naravno ne možemo sad opet dok je mama recimo živa i to sve. Ali eto, kad ona jednog dana umre, onda će to biti druga priča. Jer kod mene je malo veći stan. I onda će brat i sestra moći imati zajedničku sobu, jer se može pregraditi sa knaufom na pola. Mi ćemo imati za sebe spavaću sobu, oni će imati za sebe i to je to. A do tada, eto, vidjeli smo komentare koji su bili pisani i kažu, žalostno. A evo, sad ću i suprugu uključiti da je cijelim putem ne brbljam ja. Pa ništa, evo, sve si rekao. Evo, što dolazimo do... Odrediš to? Ajde, barem smo po ovoj strani mogli provući. Tako. Sve to, uglavnom... komentara i toga, to su sve rekli. Da, ja planiram prodati stan. I to je to. Da se skrivajte za to. Je li ljubav? Dođi u kameru. Ajde. Jesi ti trenut šminka? Jesam. Ne, pitam se. Ha, da. Da. Da, ne, ne. Da, da, ne, ne. Ne. Što bi rekao moj sin, ne, ne. I tako, tako da, eto. I ljubavi, šta ćemo mi danas raditi, prosto ih kad ti... Kad tebi oni zvuku krv, mislim, to sam ti mogao i ja doma. Doćemo doma, doručko. Nije ono šta je sad. Pa jeo si malo prije, šta ti je sad? I tako, ljudi moji dragi. Bla. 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 Bla.
Tako da, eto. Moramo se veseliti, dragi ljudi, u životu. Imaju se progerene. Vidim te neku ženu koja zijela. Sine, danas ćemo goljak glas. Kad ideš trinu, tijelo vježba. Da. Tako da kažem. Kaj ti nije sine ovako ljepše da se prošećeš rano jutro? I dobro. Jednako nemamo mora. Jednako je mora nemamo sine. Znam ja da bi te ti sad bučko u moru i špricao i... A evo ti lijepo uživaš, tata te lijepo nježno vozi, idemo brm brm i to je to. Tu bi trebali možda i pogledati lako. Zlatno drno. Stvarno. Oho. Zlatno drno. Ajde. Jesi spremna za vađenje krvi? Pa to nem ti ja, ja ti vadim, ja ću ti vadit cijeli život. Pa mi se, gladla sam. A čujem. Znači kad moram vadit krv ovoga. Otvrženo kapi u vrta čaša, evo mene i mojega sina. Je, je. E, tak ti je, sine moj. Tak ću robija malo zidat. Otvor, robi kapiju, varsač naša, evo mene i mojih pajdaša. I natoči brljicu, neka čaše veće. I oho, ljubi. Joj, ko to vozi maj. A i ta zebra, da to mi se tu kanalizaciju popravlja. Eto ljudaki, mi smo manje od 2 minute pred Petrovom, vidjet ćete ti točno idemo. Čekaj, ti ideš u onu podrumu ili di? Mislim da je to podrumu, da. Pitaću. Pitaću. Ti mi što je to podrumu u podrumu? Pa ja isto mislim. Isto kao i ono da šećeš kad te šopaju sa propozom. A to ti i ja mogu našopati. Dam ti tijelo šećera i deru. Dolazi, ja mislim, nego 5 krajnjih doće. Da. Da, da. Ali mislim da će biti ovaj i ovaj put.
Sad ćeš vidjet, sine, što je tata i mama su sve morali prolazit. Mogao bi ti doktora upoznat. E, želo ti? Profesor, ne. Ovo koji me trebao 3 godine. Ne taj, nego onaj gore na Svetom Duhu. Doktor znanosti, da. Ovo nije primarius. A ne znam, žao mi je što je Petrova tak brunom tavu. Meni bi bila tu bliže 300 puta. I meni. Ali ono. Tako da... Dobro, ljudi, drugi kadar. Eto nas u drugom ljudi kadru. Eto ga, idemo prije. O, kad prije? Ne, pa. Ti postoji ovaj žužka. Čekaj samo, sekundu. Eto ljudi, malo smo bili u posnom kadru i to je to, a sad smo superišni. Eto idemo do Petrove. Da. To je život. Znaš, lijepo ima to biti daleko od toga. I svoju suprugu, i svog sina, i drugog sina ili čer, kaj dođe, i da ti imaš svog supruga. Lijepo je to, i onda kad se slažemo, nadopunjujemo se, i to je ono, to ti je super. I to ti je super išao. Kod nas, jedino kaj nas može rastaviti. Kod nas jedino kaj nas može smrt rastaviti, ništa drugo. Još kad u 9. mjesecu kažemo jedan drugome sigurno sam da. Opa, ovi imaju već velike radove. Da. Samo se nadam da dalje radi. Da ne, ne. Da ovdje automatski ne piše odmah. A čuj, valo je neko, neko kontaktira da se vidi. Znaš. Ako imamo pristup s vanjske strane podružu, onda ide. Onda radi normalno. Zato mislim da se... Da se može vidjeti ova zgrada. Ne, tu moraš ići na drugi ulaz. Yeah. Prošle godine, prije kad sam prebacila, sam se tu normalno radi. Nema ovoga. A kad je rađavno uglavnom? Da. A znaš da ja želim biti s tebi? Znam. Tako, prošle puta mi je trebala ova, kako se zove, potvrda ova. Pa, pitat ćeš doktoricu, pitat će se doktora, gle, bolje da ja to položim što moram, nego da ja to nemam. Mislim, meni to nije problem. Može prošle godine, valjda će ti ta, pa to je godinu dana stara. Ali, mislim da piše datum. Ne znam, moraš doktoricu pitat sad. Kad budeš bila na ginekologiji, ne znam, meni to nije... Ginekologiji, mislim da mogu je i nazvat. Pa dobro, da. Labus. Labus. Jezik ja. Kako da sam se napila. Ej, ovi se prokopali, gledaj. O, baj.
I ovdje su tu pokopane. Nije ni tu baš. Glavo da me boli. Da. Mislim, to nije... Tu taj hodnik, gdje? Tu taj hodnik, da. Čekaj da prođe ovaj... Striko manje. Dobro. Eto, ljudi... Tu nema rečeno. Da, tu nema. A čako na stinu. Eto, sve sve pobježe. Tu jedna sve sve prolaze, nisam sam ne prije. A nisam stigla. Pa ne mora se pitati kad se tu ulazi. Aha, ja sam da nas kolicima. Da. Tu budem. Aj, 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 aj. Da, Petrova 3, napisala je Petrova 3. Ali uopće ne gledam. Ja mislim da ja gore ne mogu. Mislim. A nemaju ni lifta, ni ništa. Mislim da ne. Sada ima mogu tu desno, pa van ili moram ići lijevo pa van. E, moram ići van. Morat ću van sada. A Bože moj, šta se može? Šta se može? Sve je to za život. Da. I za ljudi. Mislim ja da gore ne mogu. A dobro, da. A staću mi i za strane, s njim ću se zezat. I kao onda je to to za danas? Da, za danas je to to. To je što smo trebali u bolnici i onda imamo očekanje. Dobro, draga, dobro. Dobro. Kad ti tak kažeš, tako je bilo. Očekujemo ovo što trebamo. A čuj, život je takav. Pa ćemo pospremiti bocu sinu. Tako, tako da on. Dragi naši, Petrova 3. Da, ja sam mala hlava. Ne, ne, ne ideš ti. Ne, ne, ti ni ne ideš. Da. Samo prate. Jeste. Znači što bi kada tri. Da, da, ovo dvorište. Ovo dvorište, tako da. Da, piše kreoški zavod. Kaj se ljutiš? Pa. Ej, ljutko. Ljutko, ljutko. Da, sad to dvorište, tu mislim da da. Mislim. Mislim da je. Da, je li to baš ne tako na zavoj skroz? A je, piše dvojka. Da, da. Tako su nam padli. Dobro, ima ne. Sve u redu. Da, da. Evo, mamo tamo do stuba odpratimo. Onda ja i ti ćemo. Thank you.
Ide, na sokić. Aj, idemo na sokić. Dok mama čeka. Dobro, Ivana, evo tata će te sad izvući iz kolica van. Samo da mama otpratimo. Ivana. Ajde, smiri se malo, Ivana. Možda je pao skoro dole, pa ga to... Ajoj, čekaj. Drži. Ajde. I tako. A to... Ti visiš ko visi baba, ima neko iz kolica. Visi baba mala. Da ja ne mogu gore. Ja sam ti draga moja. E, znamo, mislim da je tu. Uvukra. Oprostite. Za ovu pretragu. Tu ili po stepenicama gore? Znači po stepenicama, ovaj, pa piše desno. A gledaj, imaju rampu, gledaj ovo. Imaju rampu, da. Odlično. To nije baš nešto sjajno. Ha! A dobro, ja ne gledam po stepenicama. Pa dobro. Lesim, brrm. Idemo po rampi. Vum, vum, vum. A toliko sam pričao da ću morat. Ma šta ne bi išlo? Prešlo smo. Aba, ko da ulazim u arenu. Tako je. Upadaj. Dobro, ja idem na rampu. Imaju mi isto sada to ovo, te ti ko ti ideš na rampu ili? Idem isto na rampu iza to, iza ajde, tebe. Ajde, korka. Nije širano kak' je mama brzo. E, ti to vidiš. Lo, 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 lo. Tak se osjećaju kada se popila vrijeme, kada nisam ništa popila vrame za te bar. Pa popila si gemišt? Pa nisam, baš. Ma šta nisam? Gemišt. Ni čašu vode nisam popio. Gemišt se mora ljubavi piti. Aha. Da. Mama bi doktori trebali reći. Sve trudnice trebaju gemišt. Da, da. Ne. Evo ljudi ti... Ja, mi se vraćamo kada? Eto, ljudi, krećemo za našu kuću. Ovako prema doma. Još možda da navratimo u DM da kupimo bar jedne maramice. Te maramice neću doma koristiti, samo za van. Da imam tako slučajno. Onda ćemo kasno. To makro mi. Hvala.
Hvala lijepa. Hvala. Ne znam, razmišljam si. Razmišljam si da ako dođe mi taj dodatak, invalidnina i to, da se da vidi koliko ima pelena, da se to povuče sve jer danas pretpostavljeno ja bih neko loše vrijeme pa da onda se ovdje, mislim možemo mi i sad da. I sad se spustiti do dola. To sam ti rekla, pelena, još ono što ima, što sam uspjela natrpati u onu vreću. Koliko ima? A nema puno, ima. Nek danas se propišti par puta. Eventualno za sutra još, ako će biti. Ali imaš i dolje. A dobro, da. Imaš i dolje. Ja danas tako te videe režim, ali... Zašto mi nije mi jasno? Eto, ljudi ti... Ne vidim što je meni. Je meni fali te kućne ili meni fali... Ja ne znam, ali imam oči da se slušati. Hvala. To je znak dehidracije možda. Ali ne bi trebalo biti. Pa nije baš toliko moći. Slušaj, koji su planovi da znamo našim pratiteljima reći? Evo, danas smo vadili krv, to će doći, ja mislim, negdje na... Jesi, jesam vlamin. Jesam. Nema. Pa za sad nema ništa, ovo dalje sad čekamo, znaš to osim. I ovo je još ostalo bolnica i sad ćemo vidjeti šta će mi javiti rebro. Danas ćemo morati... Ići po tablete dok doktorica dade. Dobro. Recept. Dobro, može. A ja moram svoj nazvat pa... Moram i njegov godak nazvat. Danas da vidimo dalje. Šta s tim vježbama, kako dalje. Ne znam što bi čovjek rekao više. Znači sve. Ne znam da sam ti prebacio ovaj. Na keks te gruče. Dobro je, Ivane, smiri se. Ja sam se bio prebacio. O, dobro. Kako je? Kako se prebacio? Ne, pa nije mi ništa došlo. Nije mi ništa došlo. No, čekaj. Onda na moje kartice. Ljudi, ja se ispričavam ovaj put. Evo ga, ljudiki. Mi smo... Što se tiče... Transakcija riješena stvari. Ima nešto lupa od glavu na kolicima. Tako da to nije dobro. Gledaj. Ivane, hoćeš vode piti, jesi žedan? Volim. Da, želim. Sad idemo do DM-a i onda ćemo tamo kupiti. Mi ćemo pričekati vani da ne čekati, da ne vlazimo u budu. Možda ćemo se dogovorili samo jedne aramice i to je... A, da. Samo toliko da ima. Bude se sad kupilo, možda te dan ti danas sjedne pa bude se naručilo, odnosno otišlo i kupilo i gotovo.
Tako da on... Ovdje se odlično i pelenče. Pelenče te kupiti. Za ovog tu krakavca. I to sve. Šta je danas? Je... 19. Da. Danas je već super bito trebalo. Došli počinu. I sad ćemo tu da krenu da ne idem preko kružnog toka. Pa sad mi se spustim dole. Tako, eto ljudi moji dragi. Mislim se što sam ne znala pa šta je sa mnom. Kaj? Ništa spava, mislim, nisam očekala. Pa i meni se spava, ja budem iskren kad je budilica zvonila u pet. Ma još malo, a znaš, a još malo ono. Pa svakih 10 minuta gledam na mobitel. A majko, Isus ova rekao, pa šta mi je. Tako da... A, da... Da. Sad ovaj tjedan bi trebao taj mobitel ponovo bi riješio. Sad robi kemija da će probati sa onog mobitela s takvom nakljica. Sad kako je to pametno umjerno. Pa nek makni, pa kaj. Sad ćemo vidjet. Tako da... Eventualno... A ništa, taj bi se pije, uživa, vozi se. I dobro. Je li tak, Ivanče? Je li tako? Lijepo se vozi, uživa. I to ti je to. Da, da ima. Da je ovdje bilo. Bosti sad minuta da je. Ne bi završila. Da, ne šta bi završila pod cestom. Da. On se hoće nositi gotovo. Ma sad je dobro. Ima da ne mora lupat glavom. Kasnije ćete bolje zvali nešto što nema. Da. Stalo sa glavom, nemojte raditi. Nije to pametno, baš. Da. Ne znam kaj ti to znači kad lupaš glavom. Je li ima me? Pa se bude. Pa. Da. Eto, tu ti je Džoro nekad imao butik. Butik? Sve je to stan pretvoreno.
Pa nije Hinita da mi će ova baš puno promijenila. Nije baš ništa. Da. Kako je brzo. Hrvatska zrata. Vidiš. Eto, mogu li mi sam projekt. Hrvatska je pravoslavna crkva. I zato. I onda bi ovaj ispod nas imali molitvenu zajednicu. Sve na jednom mjestu. Vode? Jure. Gotovo. Nećeš? A, da? Šta? Ajmo. Joj ljudi, pa daj, hodajte, Bog te, hodajte, pa s Jupitera. Neeej! Pa ne znam više, niko gdje bi, ko bi gdje bi doma. Da još neko pokazati, onda će biti draga crna. Manje, šta se, šta se gledeš? Manje, smiju se. Ne, treća, kaj je bilo? Polako odjaviti, jer mali zahtijeva da ga se izgleda da ga se nosi. Pa dobro, nešto zatvaramo video. Ovo bi
bilo to za danas. I evo, tu smo na kotliću. Završavamo do sljedećeg videa. Gledajte, čelite, lajkajte, komentirajte. I to je to.